6-2, 6-0, 6-4. Tačno 100 minuta bilo je potrebno najboljem igraču sveta da savlada Vašeka Pospišila. Motivacija uvek ima na pretek i upravo je igranje za zemlju ono što mene inspiriše i što mi daje tu dodatnu snagu kada mi je najpotrebnija. Iz nekog razloga sam mnogo svežiji u odnosu na prethodne 3-4 godine kada sam se vraćao isto ovako kasno iz Amerike, dolazim na Davis Cup, sada nemam povredu, nemam nešto što me brine, tako da izuzetno sam dobro odigrao i jako mi je drago što je prvi poen donesen, evo već posle sat i po vremena. Gde je bio ključ pobede i da li ova vaša pobeda može da bude jedna dobra osnova za optimizam i za Janka Tipsarević? Može, naravno. Mislim da je današnji rezultat protiv mog protivnika, iako je izgledao jako lagano, mislim, ja sam morao dosta dobro da returniram jer on mnogo jako servira i precizno i tako dalje. Ja sam uspevao da anticipiram dobro na terenu, da ga uvek nateram da odegra dodatnu loptu i on je pravio mnogo grešaka i samim tim bit će jako nezgodno isto i Janku protiv Raonića koji ima verovatno još bolji, jači servis od Pospišila, ali se slabije kreće, tako da oni nisu specijalisti za šljaku, ali definitivno ne trebamo da podcenjujemo ni Pospišila, ni Raonića, ni bilo koga, jer su sa razlogom u polufinalu. Zahvalio bi se ljudima koji su došli i pozvao bi ovom prilikom još ljudi da dođu da nas podržavaju za Janko meč, za sutrašnji meč i eventualno nedelju, jer stvarno nama je puno srce kad vidimo pune tribine, jer zaista je izvanredan osjećaj kada imate podršku publike. Ovo je takmičenje koje se dosta razlikuje od bilo kog drugog turnira, jer ovde predstavljate svoju zemlju, ljudi dolaze, navijaju za Srbiju, nosimo srpska odličija na majici i stvarno se ponosimo time, tako da, eto, ja se nadam da će ova pobjeda doneti podstrek Janku.